Ćao svima ljudi, dobrodošli na ovaj klip. Evo nas na drtu, kao što ste i tražili. Tu je Ivan Lopatar. Tako je, nego. Kako su tvoji? Koji moji? Tvoji ovo kući. Dobar su. Dobar. Tu je Dorica. Krle. Opet. Tu je... Rupar. Ajde. A gde? Ajde. A gde tamo? Gde? Tu je jedan grobar. Jeste. Ovo je moj... On sređuje ovu rupu. Neću ti dam rupu. Da se. Nemanja. Strahinja. Da ne prilazim. Nemoj. On sređuje ovaj skok. Ima još jedna osoba ovde. Samo trenutak. To je... Buki. Evo ruka Buki. Si dobro? Jes. Moj BMX, Buki je BMX, Krletu BMX, Arsim BMX, Krenjerov BMX, Nemanjin downhill. Poslednji put smo bili ovde na proleće, a sada je kraj septembra i evo došli smo. Uradili smo ove dve staze, malo očistili ovaj skok. Skok do skok očistili, Nemanja završava sređivanje onog tamo. Završavamo ovu rupu još malo, pošto vidite koliko je sve zaraslo. I onda da se vozimo. Tako da sljedeća scena vjerojatno će biti kada je već sve gotovo. Sredili smo. Evo rupa je očišćena. Vidite? Skokovi su očišćeni koliko toliko. Čisto da mi možemo da vozimo, a vidjet ćemo da sljedeći dolazak kada će biti, ne znam, da dođemo bagirom. Da malo ovo, ubrzamo ovaj proces. A sada će momci da idu i da skoče na rupu, to jest u rupu. Ovo je pravi primjer kako ne treba skakati go. Što ne padneš u to trnje? Dobro je! Ajde Krle! Obuci majicu bre, ej! Koja majica? Pa gde ti majica? Na drugog drveta. Gde? Na drvo! Sada je tu moj giant. Sa 26 točku, ja imam pokazati kako su tu backflip, onaj tobogan, barspin i tako to. Nego ovo je mali trškić. Ne smijem da se opustim, znači. Bravo. Ajde. Da, to je BMX! Opa! Ja, to nema gdje se zato... Nema gdje se zato starom jednom pumpu. Bravo Nemanja, manual na doskok. Uradio si manual ovdje na dosku. Ček, može jedan poseban trik? Spusti se još malo niže i kreni. Spremi se da pustiš bicikl i to je to. Bravo! Bravo bre! Prvi skok ovdje njegov i uspio je savršeno. Dođe vamo. Evo ruk, svaka čast. Nema šta vrati nigde, idi sad ću posla ovaj, ali ne mogu. Ajde Krle, ovo, ajde ne znam. Ajde ponovo. Ja skliznu mi je točka. Čekaj Krle da... Moraš ponovo. Ajde Krle. Čekaj, peši. Krle, moraš skočiš, ajde jas. Ide Krle. Ide do jaca, ajde. Ajde bro, ti samo se zbusi, ako gineš, jebeš ga. Sad ga ovaj ubeđuje kao da je skakao suplika. Da, kao sam skakao već 2 godine, da. Just do it! Ajde, šta ti su? Brate, ne znam što sam se usvojio, krenuo sam. Pa ajde. Ajde Buki, čekaj. I ti ideš? Evo ga Buki majster. On je preskakao ovo, ali je zaboravio. Bravo Buki! Klećeš i ti? Ajde sad na drugi! Ajde!
samo nešto u toku klipa da kažemo. Škrinjar, ja i Laza koji bio je tu, ali nismo snimali taj klip, dolazimo na BTF. 28. smo tamo i 29. Znači slušaj ovako, 29. mi je rođen, pa izvolite ako mislite da trebate da dođete. Tako da 28. i 29. ovog puta dolazimo samo Laza, Škrinjar i ja. Sljedeće godine vidjet ćemo, vjerojatno će doći Buki i Nemanja ove godine. Jedva smo iza nas uspjeli da... Tako da ako želite nas vidjeti, dođite u što većem broju. Da. Biće u opisu klipa gdje možete naći karte i program i sve to. Tako da vidimo se tamo. Ajde i na drugi, a? Bravo, Krle! A stvarno si ono, da ne kažem sad. Pomijete ljudi kako sad to izgleda. Jeste zaraslo, ali već se vidi rupa, skok. Tamo je skok zaraslo. I vidite onu zemlju iza dve velike gomile. To će sljedeći dolazak, nadam se, biti bagirom. Tako da napravimo prvi skok, drugi, treći koji je zaraslo i četvrti sa onom. Najveći trenutno koji će biti ovdje. To će biti taj skok što je tamo ima zemlja. Biće dosta veliki, ali treba nam bagir, tako da vidjet ću da li ću moći da uzmem bagir i da dođemo sljedeći put i da to sredim. Motaj! Trnje! Znaš šta, ja mislim da trebaš brže da ideš. Dotle sam letao? Pa dotle? Pa dotle. Ja mislim da trebaš tamo sletiš. Ajde! A šta ako poginem? Biće dobar klip. Jo, ne. Izgubio sam kontrolu. Ajde. Bravo, Buki! Svaka čast. Kakav majstor, bre. Evo ruka, strahinja. Hvala. Mora se pokosi ova trava. Nemoj da puštaš da ti izlet. Go, motaj. A sleteo bi. Sleteo bi. Ajde. Ne spem, pička! Stigao si sve da kažeš sve. Skoro u vatru. Ajde! Bravo! Gde je bicikla? Gde je bicikla? Ne znam, brate, onda je tela negdje. Bravo. Ajde, nađi biciklu. Dajmo tiku. Ajde, ulazi. To je tvoja bicikla. Ja ovo sve treba se sreći. Ja. Ma, ovdje može da se skoči. Gdje su greške? Arsu. Ajde, uzimaj biciklu, bre. Jao. Ja bih sada je bez majca. Se ne bije, mama. Ko će te bije? Mama, blika, blik. Odavno ih nisam vidio. Evo koliko toliko nismo savršeno travu sklonili, ali bitno je da smo sklonili ove boljikave stvari, šta god da je ovo. Tu je moja bicikla. Korov, da, tu je bila njegova bicikla, vidite sada je čisto. Tako da Nemanja je spreman da skoči i na ovaj. Lagano može i ovaj. Ajde. Skoči. Ne. Evo ga, sad. Neki proći prvo. Bravo! Ja ovde, ja sam. Falilo ti malo brzine. Volko nešto treće. Bravo.
top? Čekaj na zemlju pa ono. Da, inače, tu će biti četvrti skok u redu, najveći koji ćemo imati od svih ovde. To ćemo u sledećem dolasku, nadam se, ako dođemo bagerom. Pošto, mislim, kako ovo sve sa lopatom da sredimo. Bravo, Buki! Botaj! Bravo! Bravo, ej! Ja ti kajem puti samo! Udario sam zadnji, gledaj, udario me u nogu! Nego nešto se usao na početku. Usao sam se zato što mi bile ruke ovako klizale. I onda sam mislio, to ako vade, bre. Pa pere ruke. A šta da operem, stavimo ovo u prošinu i to je to. A ova gospoda šta rade ovde? Mi Danića Balebaroši. Mi kuliramo, pričamo, malo uživamo i divimo se ove lepoti ovde. A jeste lepo, pogledajte ovaj zalazak sunca. Stvarno. Daj da mu napravim neku. Videli ste ljudi, osposobili smo sve skokove. Evo je, ovaj skače. Rekli smo onaj tamo, završavamo sledećeg puta kad budemo došli i produžavamo ovu rupu. Samo da kažemo, trenutno kada snimamo nisu nam stigle majice, znači krećemo da radimo majice, uradili smo dizajn, nećemo još da otkrivamo, dok ne stignu naše, naručili smo 5 komada za nas, onda ćemo snimiti klip, to je verovatno posle BTF, čekaj bre čuti, to je verovatno posle BTF, ćemo snimiti taj klip u majicama da pokažemo koje su i posle BTF kreće štampa majice i tamo negde, nadamo se, početak oktobra do 10. oktobra da će krenuti prodaja majica. Za vas. Da. Biće bele i crne, samo ću to da otkrijem, neću otkrijem šta će biti na majici, tako da verovatno će biti limitirana serija, pošto ide hladno vreme, malo smo zakasnili. Tako da verovatno će biti limitirana serija, ne znam koliko primeraka. Sačekajte to, posle BTF ide. To je to. Ako ste živali u ovom klipu. Ostavite like i subscribe i podelite vašim prijateljima i to bi bilo to. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao. Ćao.